Alo. Voli me posluša da zoneš bata. Sad. Sad je, sad, namjerno je. A koji su ovo bili, koji su? SB POK nešto piše, podgorički neki, kao ljubazni prema njemu, ali njeno na koljena 15 minuta na opačke okrećanje. On posluša da zoneš bata i da mu rečeš, brate, je li moguće da će opet da narade, da voda, ono, poslije svega, ono, molim te. Hoću, sad ću ga zavljati. Čista mira su ga, brate, reći, cimali su nas tamo i hoće nas da cimaju, čuli smo ono i ono. Mora im se frkati, brate, neka zove bubanju. Hoće bubanju da zove? I bata? Bata. Ajde, sad ću. I bubanju. Ajde. A bolje si i bata, ti ćeš već i... Alo. Što se dešava tu? Pretres, SBPK. Gdje su bili, ste poprečili ili? Iza mene rotacije. Evo je ovo, sve se stigli sa strane, evo ih, voze neki, ne znam zašto mene, nije mi jasno ništa. SBPK. Dokumenta, saobraćajna. Je bilo lika, dreka, ono ili? Ne, ništa. Dakak. Ali neno da kleči na koljena. Neno je kleča jedno 5 minuta, na koljena je kleča. I ono, pregled kola, pretres. Ono, nisu mene ono pretresli, ali su pretresli kola. Nisu mene ono, sa lično su kola pretresli, što imaš, ja otvorih onu torbu, vidješ one ljubičaste, zatvori, nisu to znači, nisu ono, ali pretres cilija kola. Eto, ja sam mislio 15 minuta, neko ili nije ono 5-6 minuta, pretres kola, ono, lampama, sve ono, vađenje papiri. Gdje se to dešavalo? Ko Sparte, tačno. Reku mi... Ne znam, vjerojatno... Si nabijao na kurat Mila Đukanovića? Ne, nisam ćeo pričati ništa. To će nabija Mila Đukanović i to... Jesu s maskama vidi, svi? Maske, ali ono nekako, kako su maske, neno, do nosa, nisu cijele, ono... Ono, na oči, ali široko, ono, za oči, široko. I pričaju, ono, SBPK piše. Evo, sad će Marko, sad će samo provjeru, sad čekaj, ti gledaj ovo, ono, izvršit ćemo pretres. Imaš li što nedozvoljeno, rekao, nemam ništa. Ništa, nisu ni po nogama, nisu ni nena, ništa po nogama. Eto. Što ste rekli, majice digne? Ne ono što se tiče korektno, nego nije mi jasno jedino što mene. To mi nije jasno. Vjerojatno gledaj one stare karakteristike, razumiješ? Došli se s dvoje kola, su došli, no vidi se sa strane došla kola, razumiješ? Kasno su dolazili oni prošle godine, ovo je novi tim. I oni gledaju sa karakteristike. Ne, ovaj nema registracije. Gledaju vjerojatno karakteristike. Vjerojatno ono što su mi ova stara bagra stavile karakteristike, oni čitaju, kapira. I pretresaju. Ne znam kako i što. Tačno kod onaj, kod Neno mi veli, jedno ti maše Biden ispred Sparte. Ja ću je rotaciji. Ja pomislim, pratnja neka. Ja ono da se skloni na prođe i oni pored mene ono staju. Ona ja spustio prozor. Izađite, izvozili ono, izađite, izvozili dokumenta, izvršit ćemo pregled auta. A sigurno 10 minuta je pregled auta, sigurno 10 minuta. Jes. Da izvršimo provjera. Ali vidim još kola, evo sad kad sam ne navozim, vidim još kola ima. Vidim još da kola ima, ni sa strane. A koja voze auta? Što ti pade? A, voze bijeli džip, neki Wrangler i neki Audi karavan. To ti to, moma jedinica, neka rade svoj posao, samo ne znam zašto mene. Imaju Brana Mićunovića i to, oni mene pretresaju, razumiješ? E, to mi je čudno malo. Imaju Brana Mićunovića, Ivana Delića, ubice pobudi, njih ne pretresaju. E, to mi je jedino to čudno. Mislim, možda i pretresu da ja ne znam, ali nisam čuo da su ovi pretresni. Možda i oće, ali mene su pretresni, eto. Ništa, idem da Neno malo odmori, pa će ko mene poslije. E, brate. Kako je situacija? Evo ih, opet stoje, evo ih stoje ovdje sad kod ovaje. Eko su dosadni. Evo ih sad ti stoje ono, kaj ova, kod tenis, onamo, tu ti stoje na proširenje. Samo mijenjaju pozicije ovaj, Jeep Wrangler, znači, strava je, brate. Imaju Brana Mićunovića, Ivana Delića, i ove ubice i klanove, oni mene pretresaju. Zamisli i to je, bo, te živote. Neverovatno je, bo. Neverovatno je, bo. Užas. Neverovatno je. Alo? Šta činiš, bak? Ništa, laj, odam ti. Reči mi ovo, ko je glavni za SBPK? Kako se zove ova specijalna sad nova jedinica što je napravljena ovo
organizovani kriminal, SBPK, nije nego SBPK, kako se zove? E, tako. Da. Ko je glavni za to? Treba je da bude Rade Milošević nešto, ne znam. Sad moram provjeriti, pa ja. Ko je sad? Sinovcu, brate, moram ti reći ovo, brate, da ti se požali inače. Ja sam ovo svima rekao, da se bata, da sam moje neke što poznajem u ono to. Znači, čista mira. Vozi se kan ulicom, znači, čista mira. Znači, vozi dijete kući dide. Zaustavljaju ga sa dva džipa, ono, kao oni specijalni tim, manti sliku, znači, isto ono pišu. Rekao, samo pročita se im SBPK nešto da mi piše. 15 minuta, brate, pretres, mučenje na sred ulice, brate. Sad ću da vidim. A vrata je katastrofa bez mladena ostana, znači. Ako nije umro da Bog da, znači oni su kružili i stojali su tjenamo kod tre kane s dvoje kola, bijeli džip Wrangler, bez tablica, zatamljen stakle i Audi A6 ima identifiku. Znači ja ne kažem kad neko nešto blažu radi da dođe čuli da se tu, da se pretrese, da se pogleda. Takvi ljudi treba da služe kad ti dođe da tu kapce, vrate, suđe na zapad. Yes. Pretrese i ovdje doveli idiote i poslali ih Podgorice, reći Dritanu molite, vrate. Doveli idiote iz Podgorice u sred sezone da dave tuda ljude. Ja ne kažem da policija treba da radi. Ali pošalju inspektore po terenu, ne znam što radi, vrat. Pretresat narod tuda što smo ih doveli na vlast tu, vrat. Znači, užas, bez mladena užas. Bez mladena užas. A ne smiju pičke jedne najveće da pretresu Brana Mićunovića, razumiješ? Ni Brana Mićunovića, ni Ivana Delića, ni Zorana Lazovića, ne čekaju tuda. Na nas tu da kupe pojene seljačke, znači. Znači, molim te, vrate, reči to. Ja ću da vidim ko je na čelu. Ne znam da li je ova nacionalna, moram vidjeti, ne znam, da li, počeo je Vukšić opasno da kadrira, da ti odmah kažeš. Ovo nije Vukšić 1000000%, ovo sad nije Vukšić 1000000%, ovo je, jer sam provjerio odmah sinoć u 12 sati ga zvao bati. Znači, ovo recimo što se dešava u centar bezbjednosti, ovo ti će Vukšić radi, da znaš. Ovo je bio SBPK, SBPK, ne SBPK, nego SBPK, Podgorička policija, bijeli Wrangler, bez tablica i Audi A6 karavan. Sad ću da vidim baš. S fantomkama, kratke rukave, mace, maskirne, zgaće, ono, znači, baš divljalje, ono, bezvezno, brat. Čitav u nocu kružili između tre kane, I ono da motali, ono i zaustavljali ljude, poprećivali dobro auto. Nije posebna, nije. Ne, imam ti sliku ja. SBPK, brate, mu je pisalo, pita sam kana. Pa su bili bezobrazni. Jedan dečko još što je bio treći s njima, na koljena im je klečao 15 minuta. I na što on veli kanu. A šefe, ovako na Zoran Lazević na koljena nije držao, kao što me ovaj što mu je izdržali. Ja ne kažem, nekad, brate, pogledat kad neko nešto ovo ono, ali, brate, čista mira, mučić. Ja ne znam, mislim da će to glavu su mi tako krenu, brate. Tako je Milo krenuo, pa je lijepo došao. Tako obak. Moraš da ti se požali, brate. Dobro, ajde. Evo, idem po suto Stefana. A ovi su me zaustavili opet, čeo vi na oni kraću. Isti, ja. Isti, oni, ali samo navodno predomislili su se da bi opet da šednu da razgovara, pa bilo u novinu jutro su izbačili na što si vidio. Ma nema, tako ne. Došao. Čeraju se, znači, jel? Ma je. Pa dobro. Dobro je ko da znam samo. A slušao, da mi nisi vidio ono što je bilo, ono... Napisao, a nisu mi odgovarali, ubašno su tamo. A ispitaj mi to kod kumare, samo i reči mu, brate. Vidjet ću ko je, napisao sam uvijek. E pa, dobro. Pitao sam ga ko je na čelo, da vidi, nema pojma. Ali reči mu što je bilo. Kad se budemo vidjeli, pa ćemo reći. Kad se budete vidjeli, reči mu, molim te što je bilo. Samo mu reči, brate, pitali ste samo nema, brate, čista mira da drkanje, kad se nešto uradi, ne problem, ali ne radimo ništa, nego ti radimo. Hoću. Ajde, brate, ćao. Ćao.